Neka što rekoh malo pre, u toku je obeležavanje dečije nedelje, nizom manifestacija u organizaciji razno raznih škola, vrtića, društvenih organizacija, udruženja, kako god. Na neki od tih događaja danas, na nekima je bila i koleginica Daliborka Lukić. Daliborka, dobar dan. Danas si malo išla do vrtića, pa malo do Tako je. osnovne škole. Šta su manifestacije zapravo ove koje si ti danas obišla? Pa eto, završava se Dečija nedelja. Danas smo bili u ovaj centru za usvajanje gde je vrtić Zum Zum Buamara, da kažemo, odradio jednu humanitarnu akciju. Odnosno, deca su skupljala prethodnih dana svoje igračke i odeću i to su poklonila deci korisnicima ovog centra. Što je u sklopu, znači, obeležavanja Dečije nedelje, jer sama Dečija nedelja ima taj neki humanitarni segment i da pokažu da, kako i nosi sam slogan Dečije nedelje, veliko srce dece Srbije, da deca imaju veliko srce i da žele da pomažu drugoj deci. Oni su organizovali tu jednu kreativnu radionicu gde su deca iz vrtića se družila sa decom korisnicima centra i kako se zove, igrali se, bojili su, da kažem, imali su jedno jako lepo druženje, a sve sa tim akcentom da se negde stavi da su sva deca bitna, da nije bitno. Jel razumeju deca tog uzrasta šta zapravo ti njihovi gestovi znače to? Pa mislim da nisu baš toliko svesna koliko to njihovo, da kažem, malo nekome znači mnogo, Oni ali su došli bitno da se je da ih, druže i da se da, igraju, da, da. njima je najbitnije to da se oni druže, da se igraju i mislim da deca nisu ta koja prave razlike koliko to rade odrasli. Tako da je to jedna lepa akcija koja, da kažem, uči decu kako treba sutra u životu i oni da se postave i da pomažu drugima koliko su u mogućnosti. Drugo dešavanje jeste u školi Radoje Domanović gde je organizovana izložba, isto u okviru Dečije nedelje, izložba ljubimaca. Negde ideja je potekla od nastavnice srpskog jezika koja je, eto, i sama ima kućnog ljubimca, pa je, videvši da deca imaju svi većinom kućne ljubimci, da gaje tu ljubav prema kućnim ljubimcima, došla na ideju da se to organizuje jedna svojevrsna izložba. U žiriju su bili i deca, i nastavnici, i roditelji. Deca su toliko lepo pričala o svojim ljubimcima, obično su to, najviše su to kuce, dok ima i mačaka, ima i kornjača, i hrčaka, razne varijante, čak i ribice su bile, tako da... Tu jeste neka vrsta već sasvim jasna i određena vrsta empatije se razvija Da, kod dece. da, i to je ono što je sama Negovanje, poruka, dakle, ne, da. različitosti i priznavanja da je svako živo biće Da. važno biće i Da. učenju, eto, uči se i ljubav i empatija i saosećanje. Tako je. Tako da su to, zapravo u stvari kad se obeležava ova Dečija nedelja, mislim da sve nas malo podsjeti na one stvari koje jesu najvažnije u životu, o Da. kojoj mi negde Da. u trci za pukom egzistencijom, ogromna većina nas, malo smetnemo s uma. Jeste, u suštini treba da se vratimo da budemo deca, da sačuvamo to dete u sebi koje, što bi rekli, je neiskvareno, koje voli životinje, koje voli ljude, koje voli drugu decu. Jeste da deca znaju da se otimaju oko igračaka, ali to nikad nije iz zle namere. To je prosto, da kažem, u dečijoj prirodi, ali mislim da treba negde da čuvamo to dete u sebi i da negujemo sve te vrline koje nas deca sada mogu da nauče svojim postupcima. Lakše reći nego učiniti, ali nije ni nemoguće, uopšte nije nemoguće upravo to što si rekla, ako negde prestanemo da mislimo da mi sve znamo jer smo stari i to nam po pravu pripada i počnemo da učimo od Da. dece, možda i neće biti tako teško vratiti se na taj način razmišljanja i prihvatanja poimanja stvarnosti ljudi i životinja i uopšte svih živih bića oko sebe. Gledamo sada priču iz, dakle, Centra za usvojenje, Vrtić Zum Zum i nadam se, ako je stigla priča iz škole Radoje Domanović, ako ne, vidjet ćemo je nešto kasnije.
vrtić Zum Zum je pokazao jedan humanitarni karakter i to u okviru Dečije nedelje. Šta ste vi to danas ovde uradili i zašto? Tako je, velika nam je čast i zadovoljstvo da se ovde danas nalazimo u Centar za porodični smeštaj i osvojenje. Zapravo, cela ova humanitarna akcija je krenula na inicijativu jedne naše mame iz vrtića, ako mogu da kažem Katarine Nakić, vrlo drage, gde su svi roditelji vrlo rado prihvatili ovu humanitarnu akciju. Prikupljanje igračaka, dosta garderobe i raznih drugih stvari je juče bilo u intervalu od 16 do 20 časova u dvorištu našeg vrtića. I eto, danas smo ovde da obradujemo decu. Da li ste još nekada do sada ovakvu neku akciju organizovali ili koliko često sprovodite neke humanitarne? Jesmo, pre jedno otprilike par godina za Nurdor, bila je humanitarna akcija. Mi smo organizovali u pozorištu Lutaka našu novogodišnju predstavu i sav novac je otišao Nurdor. Pretpostavljam da su planovi dalje da se tako nastavi, to ne samo u okviru Dečije nedelje. Tako je. Nama je velika čast, u stvari, sad u toku je Dečija nedelja, kao što svi znamo, pod sloganom Veliko srce dece Srbije. I trudili smo se da sve ovo ispoštujemo, da to bude baš u toku ove nedelje, da obradujemo, posebnu pažnju pružimo ovoj dečici, deci bez starateljstva i obradujemo ih poklon. I to smo danas učinili zajedno sa našim ališanima. Doveli smo pripremnu predškolsku grupu iz našeg vrtića, gde će oni svi zajedno uraditi jednu lepu kreativnu radionicu, jedno veliko srce, zapravo da pokažemo svima koliko je naše srce veliko. Naše dece, naših roditelja i mogu da kažem i mene kao vlasnika jednog etoniškog vrtića. Danas je krenula pripremna predškolska grupa u pratnji svojih vaspitača. 15 deteta je bilo. Koliko vrtić ima ukupno dece? Stotinak dece broji. Danas korisnici Centra za porodični smeštaj i usvojenje dobijaju, da kažem, neke poklone i jedan humanitarni gest od vrtića Zum Zum. Jeste, jeste. Danas je Dečija nedelja i mi smo u okviru te Dečije nedelje za decu koje su na smeštaju odlučili da određenu vrstu radionica, da ih animiramo, da posvetimo pažnju tu deci kao što ih zaslužuju. I tu nam se pridružio vrtić Zum Zum, koji je uz prigodne poklone koje su oni poklonili naše deci, došao sa svojom decom da učestvuje zajedno na radionici koju smo mi organizovali. Koliko često imate ovakve humanitarne, da kažemo, akcije gde neko dođe i donese poklone za decu korisnika? Pa iz poštovanja prema donatorima mogu da kažem da ih imamo često, ali to opet nikad nije dovoljno. Iako država zaista puno brine o toj deci na razne načine, ipak ta deca zaslužuju neki vid dodatnog poštovanja iz cele naše društvene zajednice, tako da mogu opet da kažem ima često, ali ne tako dovoljno. I zaista se ovom prilikom zahvaljujem današnjim donatorima. Koliko je tu dece u centru koje koriste smeštaj? Pa mi smo regionalni centar, znači mi pokrivamo 5 okruga i za onu teritoriju koju smo pokrili trenutno ima oko 630 dece koje su nas smeštaju u oko 350 hraniteljskih porodica, s tim što taj broj varira, tako da je to jedan broj otprilike. Da li imamo dovoljno hraniteljskih porodica? Pa imali smo, ali hraniteljskih porodica sve je manje i manje, pošto su intencije da te hraniteljske porodice stare, u tom smislu porodice koje su hraniteljske, već dolaze u životnu dob kad ne mogu da se bave hraniteljstvom, a mlađih porodica je sve manje i manje koje se opredeljuju za ovaj humanitarni posao i to je čak i država prepoznala i na nacionalnom nivou kreće kampanja za hraniteljstvo, tako da se nadamo da će to uroditi plodom i da će tad sva deca koja su u nekom vidu potrebe zaštite od strane države da imaju i zaštitu kako i zaslužuju. Koliko je danas ovde dece dobilo ove poklone? Pa ovde trenutno naši je 20 dece i otprilike toliko dece iz vrtića, tako da je otprilike to ta brojka.